uvek svestan svojih greha i Božije milosti. Seti se svih dobročinstava Božijih koja si iskusio tokom čitavog svog života i naravno vidit ćeš da ih je mnogo ne samo diljem tvoga života, već i u jednom jedinom danu. I kada bi Bog ushteo da nam odjednom pokaže sva dobročinstva koja, ne bivajući toga svesni i ne shvatajući da se radi o dobročinstvima, primamo od njega svakoga dana, mi ih ne bismo mogli prebrojati. Koliko demona kruži u vazduhu oko nas? Kada bi Bog dopustio da nam oni pokažu svoja strašna i odvratna lica, zar se ne bismo prestravili, zar ne bismo umrli i pretvorili se u prah? Razmišljajući o svemu ovome, kao i o svojim gresima koje činimo svesno ili nesvesno, a i to što nas Bog ne kažnjava svakodnevno za naša sagrešenja, ogromno je dobročinstvo Božije. U sebi ćemo uvećavati ljubav prema Bogu. Kada postaneš svestan koliko greha učiniš svakoga dana i koliko Božjih dobročinstava primiš svakoga dana, koliko te Bog dugo trpi i koliko je snishodljiv prema tebi, i kada postaneš svestan toga da, kada bi Bog kažnjavao ljude zbog njihovih greha svakoga dana, niko ne bi poživeo na ovoj zemlji duže od nekoliko dana, po rečima proroka, ako na bezakonje budeš gledao, Gospode, Gospode, ko će ostati? Počet ćeš da blagodariš svakodnevno Bogu i nećeš više roptati ni zbog čega što ti se događa, već ćeš, naprotiv, uvidjeti da i kada bi pretrpeo bezbrojno mnoštvo nevolja, i dalje to ne bi bilo dovoljno da se iskupiš za kaznu koju si zaslužio. Pouke za svaki dan u godini Svetog Jovana Zlatoustog.